Rezerve svih krvnih grupa su značajno smanjene tokom letnjih meseci zbog godišnjih odmora i visokih temperatura. Zbog toga je i Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa pokrajinskim organizovao vanrednu akciju dobrovoljnog davanja krvi u nadi da će bar malo doprineti stabilnijim zalihama. Od prijavljenih 30 dobrovoljaca, njih 25 je doniralo dragocenu tečnost. Svak može da odvoji 5-10 minuta vremena, pola sata doći za krv, a nekom znači život. I generalno s tog razloga bi svi trebalo da se opredele na taj korak i da pomognu ljudima, mislim, pogotovo zbog cijele situacije i svega. Jeste vi redovni davalac krvi? Već 6. i 7. put otprilike kako sam počeo da dajem, nisam bio pre, ali sad sam počeo sve češće. Obično dajem jedan put godišnje, mislim da je ovo 16. ili 17. put. Ovo je lep gest humanosti. Daš nešto svoje da bi pomogao nekom drugom. Nekad davno sam i dao, ali nisam redovan baš zbog posla, zbog drugih stvari. Eto, sad sam na godišnjem i slučajno sam na leto i vidim da se može dati, što ne bi dao ako bude mogo. Svakome kad zatreba, onda je kasno. Znači, prevashodno bi trebalo tako da razmišljaju. Kad njima bude trebalo, ko će za njih dati? Srbija na nedeljnom nivou od početka jula raspolaže između 1100 i 1300, a minimalne nedeljne potrebe su 1500 jedinica. Institut za transfuziju krvi trenutno raspolaže jednoipodnevnim rezervama. Što god da se prikupi je zlata vredno u ovom momentu, jer su rezerve krvi stvarno ispražnjene. Ja se stvarno ne sećam, evo, jako dugo radim u Crvenom krstu, da je ovako loša situacija bila sa krvlju. Pa zato i evo organizujemo vanrednu akciju. Uglavnom mi nemamo potrebe jer svaki mesec imamo u Staroj Pazovi akcije, ali ovo je bilo prosto na molbu i zahtev Zavoda za transfuziju koji su nas zamolili da eto bilo kako pomognemo u situaciji koja je trenutna. Ovde u Pazovi, evo kažem, na godišnjem nivou se prikupi oko 1200 jedinica krvi. Mi smo već prekupili skoro 700 jedinica u ovom prethodnom periodu. Kako bi se zadovoljile sve potrebe zdravstvenih institucija, od izuzetnog je značaja da se rezerve krvi što pre vrate na stabilan trodnevni nivo. Sljedeća redovna akcija održat će se posljednjeg četvrtka u avgustu, također ispred zgrade opštine u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova.